Opet stresan dan na poslu. Opet masa ljudi sa svojim problemima. Svi nervozni, ljuti na banku, ljuti na državu, ljuti na sebe. Zatrpan papirima, zahtevima, molbama i strankama koje jure svoja prava, realna i nerealna. Uglavnom nerealna, tako da veći deo radnog vremena utrošim objašnjavajući ljudima da nemaju prava na nešto, nego da radim svoj posao. Sav taj stres je počeo da utiče na mene. Počeo sam da osjećam anksioznost, da imam neke aritmije i da imam dosta problema sa spavanjem i snom. Stresan posao, brz život, neredovna i nepravilna ishrana, sve u svemu neredovan način života počeli su da uzimaju svoj danak. Uglavnom sam malo spavao oduvek, bilo mi je dovoljno par sati i mogao sam da funkcionišem normalno. U zadnje vreme sam počeo da spavam sve duže i da se budim sve teže. Svako jutro sam osjećao neki teret kada se probudim, neretko me i glava bolela. Tog dana, posle uobičajenog odvratnog dana na poslu, u svakodnevnu rutinu, odlaženju u market, višeminutnog traženja mesta za parking, konačno uđuh u stan. Najzad vikend, pomislih. To mi izmami osmeh na lice. Veče sam proveo opuštajući se, motao filmove na TV-u, čuo se sa par dragih ljudi, čak i odigrao par partije omiljene video igre. San je počeo da me lomi. Dobauljao sam do sobe kao i svaku noć. Spustih roletne da me sunce ujutru ne bi probudilo i legoh. Taman sam ušao u REM fazu kada se trgoh iz čista mira. Skočio sam i seo na krevet bez nekog posebnog razloga. U tom trenutku osjetio sam se kao da me neko gleda. Upalih lampu pored kreveta i pogledah po sobi. Naravno nije bilo nikog. Nasmejah se sam sebi, pripisujući sve paranoji i opštem stanju u kome sam se nalazio tih dana. Ugasih lampu i ponovo legoh. Ubrzo sam zaspao. Nemam pojma koliko sam spavao. U nekom dobu iz sna me probudi čudan zvuk, kao da nešto grebe po drvenim nogama od kreveta. Otvorih oči i grevanje prestade. Opet umišljam, pomislih. Zatvorio sam oči sa namerom da što pre zaspim, jer ako se razbudim, nema ništa od spavanja do ujutru. Narednih par trenutaka sve je bilo isto. Međutim, posle nekog vremena počeh teško da dišem. Teže i teže, sve teže i osjetih pritisak na grudima koji se povećavao. Pokušao sam da ustanem iz kreveta, ali ne, ostao sam da ležim paralisan, pokušavao da pomerim ruku ili nogu, da otvorim oči, da vrištim, bilo šta, ali nisam uspeo. U jednom trenutku kao da mi je nešto otvorilo oči. Ugledao sam odvratnu utvaru koja mi sedi na grudima, odvratno se kezi i kao da se trudi da me što jače pritisne na grudima. Izbezumljen od straha disao sam sve teže. Preplašen i zbunjen, osjetio sam samo kako mi se suze slivaju niz lepočnice. Srce je lupalo 200 otkucaja u minutu. Trudio sam se da skrenem pogled sa tog stvorenja, sa tog odvratnog stvora koji je samo ispuštao neke odvratne krike, kezio se i svojim odvratnim ljigavim rukama nešto pokušavao da radi oko moje glave i ispred mog lica. Crvene, užarene oči, žuti dugački zubi, koža upaljena, crvena kao da je došlo direktno iz samog pakla. Pokušavao sam da vrištim, da se pomerim, da učinim bilo šta, ali bezuspešno. Zver se sve jače kezila i sve više me gušila. Već gubeći svaku nadu, kao i često do tada kad sam u nekom sranju, ja se setih Boga. Imam utisak da kako mi je Bog pao na pamet, pritisak na grudima se pojača i keženje postade još prodornije i još odvratnije. Poček da se prisjećam kako ono bi Oče naš i krenuo sam. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime tvoje, da bude carstvo tvoje. Zver je počela da divlja, ali ja sam uspeo da okrenem glavu.
Ohrabren time, sve češće i brže sam ponavljao Oče naš, suze su mi letele niz lice. Cimao sam glavu levo desno, boreći se sa do sada nepoznatom silom za koju nisam verovao da postoji. Već sam izgubio pojam u vremenu. Nisam znao koliko to traje ni koliko sam puta ponovio Oče naš. Samo odjedanput jak odvratan vrisak koji se udaljava od mene kao da zver pada niz neku liticu. Kada više ništa nisam čuo, uspeo sam da skočim iz kreveta. Tresao sam se kao prut. Drhtavom rukom upalio lampu. Pogledao sebe u ogledalu. Bio sam gola voda. Majica je bila kao da sam se tuširao sa njom. Malaksao i žutu licu jedva sam uspeo da sebi natočim čašu vode. Kada sam došao sebi, počeo da razmišljam šta se desilo. San ili java? I suviše realno da bi bio san. I suviše nestvarno da bi bila java. Jedno je jasno, sutra idem u crkvu.